Luke Black otvorio je dušu o svom privatnom životu, to jest o zdravstvenom problemu. Luka Ivanović je otkrio da boluje od jednog poremećaja ličnosti, to jest da mu je uspostavljena dijagnoza F23,8. Pre 5 godina sam odlučio da ne želim da se bavim muzikom, bio sam razočaran publikom u Srbiji jer me nisu prihvatili, kaže on. Potom je rekao da je jedne večeri svirao klavir, sedao s prijateljima i napravio album koji je bio inspirisan Beatlesima, Davidom Bowiem i Eltonom Johnom. Snimio je tada 30 pesama, ali uopšte nije bio svestan toga. Imam mentalni poremećaj kada ponekad imam slabu svest o stvarnosti, rekao je Luke, pa je otkrio o kom poremećaju se zapravo radi. Moje stanje se stručno zove F23,8, zapravo nema ime, ali je slično poput poremećaja ograničenja ličnosti, kaže on. Pored toga, ovo stanje još znači da osoba može da vidi ili da čuje stvari koje zapravo nisu tu, ali to varira. Eto, on je možda i jedina javna ličnost sa naših prostora koja otvoreno priča o svojoj dijagnozi i o mentalnom zdravlju. Šta vi mislite o svemu ovome? Pišite mi u komentarima i lajkujte ovaj video ako vam se dopao.